Qu'est-ce que je vais te nommer? Je vais te nommer l'amour, l'amour à la raison. L'amour et moi, nous sommes un, nous sommes un. Dan, poštovani gledaoci, brojni sportski događaji obeležili su početak meseca septembra. I bili su to dobri dani. Radovali smo se uz naše sportiste, navijali, bodrili ih, brinuli se i pratili, naravno, na RTS-u. I tek ćemo da navijamo. Svi za jednog, jedan za svi. Orilo se sinoć na beogradskom aerodromu. Srbija je dočekala srebrne orlove uz gromoglasan aplauz. A za večeras je organizovan svečani doček naših košarkaša ispred Starog dvora. Nešto više informacija o tome daćemo vam tokom emisije. Počinje jedan dobar dan, a evo šta smo vam pripremili za danas. A sada je trenutak da vidimo koje su to vesti, odnosno zanimljivosti u centru pažnje. A to nam donosi naš Stefan Popović. Stefane... Dobro, ja sam očekivala nešto od jednog dobrog benda, volim i ovako. Jednog dobrog benda i ja sam očekivala. Bela bluzica, bela košulja, kao da smo se dogovorili danas. Ovo dođe, znaš da si se... Kao i da nismo. Kao i da nismo. Znaš da si ja bavio stand-upom i ja sam sad shvatio da ovo dođe kao stand-up za grevanje za tvoju emisiju. Tako da, ako ti želiš, možeš ti da sedneš i ja ću nastaviti odavde. Da, moj, ja ću da sednem. Mislim da mi je bolji pogled da vidim... Može, naravno, šta si sve spremno. Izvoli. Qu'est-ce que je vais te nommer? Je vais te nommer l'amour, l'amour à la raison. L'amour et moi, nous sommes un, nous sommes un. Kad bacili prste na sto. Nisi govora. To je redkost. Toliko dugo bude u braku, posebno danas. U zemlji. Kako vi punite te sve dvorane? Jednu lijepu karijeru koja traje već toliko godina, fenomenalnu publiku i mogu slobodno reći da je ovo zajedničkih 25 godina. I moje publike i mene. I evo, zadnjih nekoliko mjeseci smo non stop na turneji. Gde je došao, osvrćete li se vi? Da, koji su nastali u posljednjih 25 godina. I na kraju moram reći daj, bit će u najavi puno. Sergej, zašto vi ne želite da odrastete? Izrasli ste u toliko. Idemo i dalje ono što kažu u formi, da održavamo Lolu i Milu, da se dešavaju nove epizode. Spremljaju dvije čerke, ja i supruga smo. I srca. Da, tako je, tako je. Tako je, tako je. Pa mislim, priča koja... A kako je bilo nekada, a kako je danas, razgovaramo sa jednom od naših najuspešnijih kreatorki. Sa nama je Verica Rakočević. Dobar dan, dobrodošli. Kako ste, Verice? Dobro, hvala. Jel pratite vi ovaj naš sport, ovo sve što se dešava, ovi naši uspesi naših sportista? Izgledalo. Da li vi pripadate onoj grupi ljudi koji kažu, e, kako je to bilo u moje vreme, tada je bilo sve nekako bolje?
Ja sam se zapanjila, bilo drugačije. Bilo je drugačije, bilo je vreme puno emocija. Bilo je vreme, ne mogu da kažem, ako bih rekla vreme pravila, ja prvo ne poštujem pravila. U trenutku, moje dragi prijateljice, profesorke Nede Todorović, gost na fakultetu kod nje, i šokirana sam kako smo mi ulazile na fakultet, bukvalno su nam studenti onako prema tom detetu, kako da ne. Kako ste se spremali u školu, te imate spremnu uniformu i mirnice, sportne trenerke i tako dalje. Šta je sa odraslima? Mi viđamo i odrasle ljude, idu u pozorište i tu trenerkama. Kodeks, naravno, kako se oblačimo. Naravno, da imate tu i ne mislite kecelju, o tome. Tu kecelju ispod možete da imate šta god hoćete, tu košulju, kecelju, u stvari morate preko toga da imate. I kažem, vremena se menjaju. Da. Verice, evo mi govorimo deci, kako oni da se... I tu su bile... Onda imamo... Jutro si Veljko baš rekao, jako mi je krivo i mislim da u narednih 5 godina nećemo videti da ćemo imati jako malo žena i devojaka, no ništa drugo. Ali, evo recimo, Verice, vi uđete sada u banku neku i šta je to što vas dočeka? Kako mi, kako ja kao građanka treba da uđem u banku i kakva službenica bi trebalo da, kako bi trebalo da bude odevena? Da vam kažem, to diktira dobar ukus. E sad kad ste pomenuli pozorište, ja imam mnogo više kontakta zbog toga što i moj suprug radi u pozorištu i gledam i kad su njegovi koncerti u pitanju, situaciju, čega je posledica ta situacija, to možda za neku drugu mnogo, ajde da kažemo. Da mi napravimo jedan predah, hvala vam najlepše. Hvala vam. I što smo govorili na ovu temu, pravimo jedan predah, idemo na reklame pa se vraćamo ponovo. Sada ćemo doći istim automobilom. Tako da uvijek dolaze životinja sa mnom. Onda smo krenuli da ih prehranjujemo, verovali li ne, bebelakom. Zašto bebelak? Zašto hrana za bebe? Ona sad počinje da grebucke, ili da je pustio malo po studiju. Da, već se odomaćila ovde. Neće, ona će ipak tu da nas gleda. Uvijek moramo da razmišljamo šta su, da mislimo o zoonozama. Zoonoze su tako jednog udomljenog mačeta ili kučeta, jesu parazitske bolesti, odnosno te parazitoze, gde postoje, na primjer, kao što je ehinokokus granulozus, koji isto vreme može da... Da je pustite, da šeta. Ma da, super. Ma da, tu... Ništa, hvatat ćemo je svi zajedno. Da očistimo od parazita, to je osnova. E sad, sledeće što moramo da brinemo, kad smo već zaštitili, da uradili taj klinički pregled, da ne postoje neke promene, znači od velikog veterinara, moramo da radimo tu vakcinaciju. Ta vakcinacija je vrlo bitna i kada su u pitanju psi i mačke, gde se u stvari daju vakcine da bi se zaštitila od vrlo opasnih zaraznih bolesti koji se obično javljaju... Mace, šta treba da znamo, šta ne smemo da im dajemo? Evo ovako. Nažalost, sad postoji jedan problem što ljudi vrlo često zaborave da mačke ne vare, pre svega ugljene hidrate, skrobove ne vare. Ne vare ni psi, nemaju tu amilaze. Tako da generalno možemo davati sve ono što je animalnog životinskog porekla. Znači, obareno meso, naravno termički obrađeno, ili već granulice koje su za tu kategoriju i tu vrstu životinja. Evo, ona sad to potvrđuje. To je ta hrana, tako da ona potpuno nas sve vreme razume. Kažite mi, Dragiša, mnoge trudnice kažu zbog čega? E, to je velika greška. To je potpuno greška mesto pre nego što je otišlo na dijagnostiku. Tu smo, idemo još malo. I to je suština, znači mačke apsolutno znaju da prepoznaju problem kod nas. Životinjama, koliko recimo mačke mogu da nam pomognu da budemo mirni, da se oslobodimo stresa? Generalno životinje, biološkog aspekta, treba da znamo da mačke stalno očekuju od nas da... Često se to dešava, tako ona je sad celinja, zato što, evo, još malo dolazi i jesen i treba da znamo... Naši košarkaša, da. Trebalo bi, odvedem, možda i maci ide sa mnom. Tako, najlepše. A grad Beograd organizovaće večeras doček košarkaša povodom osvajanja srebrne medalje na svetskom prvenstvu u košarci. Više informacija da će nam naš Vukašine... Mi uvijek tako zamišljamo nekako bajkovito život jedne princeze. Jesmo mi u pravu? Pa moj život, ja ga smatram bajkovitim, ali gledajući sa strane, verovatno da deluje poprilično normalno. Mi ne živimo u nekoj palati i ja nisam svakodnevno u balskim haljinama, kao što možete da vidite. Tako da maloj deci uglavnom to bude iznenađenje. Kada me upoznaju, oni očekuju sad neku princezu. Jel vas pitaju gde vam je kruna? Često, da. Često, jel da? Kažem da je na poliranju ili nešto slično. Vi se bavite humanitarnim radom. Povod za vaše gostovanje jeste i Dečiji festival Oplen.
Bujanac koji se koji put organizuje? Šesti put ove godine. I šta je to što ste pripremili za ovu godinu? Došli na ideju da organizujete ovaj festival pri šest godine okruženju? Evo, dolazeći do vas sada, podsjetim se koje su prednosti. Više se plašim za nju nego što sam se ikada plašila za sebe dok sam u sedlu, tako da vas razumijem. Samo u Topoli dolaze posetioci, je li tako? Dolaze, da, pa oplena. Eto, da se izvinimo unaprijed. Dobro, a za vikendom je li to obično malo... Pa ne bude divna jedna šetnja, tako da eto, ko voli netaknutu prirodu. Postoje li u planu još neke društveno angažovane stvari? Mi tokom godine radimo dosta projekata, uglavnom su to manje. Možda je odakle potekla u stvari ta vaša ideja, to jeste da li gledajući vašu decu i razmišljajući o tome koliko je taj dodir sa prirodom važan i koliko danas deca nemaju... Apsolutno, apsolutno. Fali toga dosta. Znate, i mi vidimo recimo... Jer su usmereni uglavnom na telefone, sede kod kuće, manje se... Mnogo sreće u nastavku. Hvala vam. Posao da radite, da organizujete lepe stvari, da nam dođete ponovo uvijek kad imate nešto novo. Sve najbolje vam želim. Hvala vam najlepše. Hvala. Jedva čekamo novu seriju. A Institut za ženski sport najavio je početak nove sezone besplatnih škola sportova za devojčice od 7 do 14 godina u 15 gradova širom Srbije. Tim povodom sa nama su Marina Maljković, Jelena Pavićević i Lana Stojanović. Dobar dan. Poštovane, kako ste? Izvolite. Kako ste? Odlično. Sportski. Sportski, jel da? Hoćemo večeras ispred Skupštine, svi. Većina nas. Većina nas, jel da? Kako vi podnosite? Ajte odmah da vas pitam. Da čestitamo našim košarkašima, mom kolegi Pešiću. Ja moram da napomenem i predsedniku Saveza Daniloviću na velikom, velikom. Hemija u timu, da je to najvažnija stvar i borili su se momci, mladi momci. Svaka im čast, zaista, da. Marina, povod dvojčice, ovo je četvrta godina, je li tako? Četvrta godina. Ja ću prepustiti Jelen, ima nas u 15 gradova. Dobro, u 15 gradova, kako se zove, imamo preko 30. Učite u tim školama. Da li je to samo sport ili... Da budu vrhunske zvezde, one imaju priliku da sa njima rade. Znači, jedna od njih je Lana. Jeste, Reket je tu. Tako je, ona je spremna da vam kaže par reči. Ali ono što je najvažnije, znači da, postanu šampionke, ali ima i oni da nema čekanja. U našoj priči, u sportu nema čekanja, već se ili onaj način. U svakom slučaju ćeš biti šampionka sad, da li sportska ili životna. I što je najvažnije, to je zdravo za decu, za devojčice. Lana, kako je došlo da uopšte se priključiš toj školi? Pa, za vreme karantina sam ja nije nego što sam mislila i eto, vremenom se susreću. Jelena, jesu naporni trenizi? Pa jesu, sve zavisi. Da li je bilo, u tvom treniraju i nešto od jednog trenutka? Pa ja bih se nadovezala na to da je zapravo iz... Kriza, neko kaže, jao, ja ne mogu. Imamo naše psihologe. Psihologe, dobro. Imamo tim lekara, što je danas izuzetno važno, ovo što je koleginica malo prepomenula. Zato sam vam rekla, institut je... Po meni, stvarno ostvarenje sna u svakom smislu, ali mi želimo da naučimo... Dakle, na pobede, tako da... Jeste. I pominjemo sad naše košarkaše, ali ne treba zaboraviti ni odbojkašice koje sve plaču jer su druge. Mislim, što je potpuno neverovatno. Ono što je moja uvek želja bila, znači ono na čemu se radi i kroz reprezentaciju i kroz Institut za ženski sport i pokret za žensku košarku, to je da pored... velikog broja dece koje će da probče od direktnih svojih uzora. E to je ono što institut ima. I pobeđuje. Recimo. Ja bih kao vrhunski sport i kao sport koji može da im obezbedi sutra i neku školu. Već videla, jel da? Drugačije ti je, pretpostavljam, od kako treniraš, sve drugačije. Kada se lepo ona, trudimo se da uhvatimo i tu korak sa njima. Moramo biti u skladu sa... Pa prosto moramo naći način da im priđemo, a to je neki njihov nivo komunikacije. Oni su najvažniji, tako je. A zapravo mi postojimo zbog njih. Hvala vam najlepše. Želim vam mnogo sreće u radu. Želim vam da okupite što više devojčica. Hvala vam na pozivu. Gledaoci, ovo je kraj naše emisije i završavamo ju uz poziv da i sutra budete sa nama kada je vaš domaćin moj kolega Stefan Popović. Želimo vam prijatan ostatak dana. Za kraj, ludak kao ja.